Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu pripremit ćemo jedan fantastičan obrok koji može biti doručak ili večera u zavisnosti kada budete pripremali nešto jako fino, ali i zdravo. Biće vam potrebno 2 cijela jaja koja ću ja izmešati i dodala sam vrlo malo soli. Soli dodajte ili ne, zavisno sad da li je koristite, s obzirom da je ovo zdravi recept i ja u poslednje vrijeme trudim se ili da ne večeram ili da pripremim ovako nešto što je dosta, da kažem, lagano i da se ne prejedem za kasno. Nisam nutricionista, tako da ne znam koliko je sad ovo kalorija, ako neko zna neka napiše slobodno. Dodala sam unutra 150 grama grčkog jogurta. Ja pretpostavljam da može umjesto grčkog jogurta da se iskoristi i kisela pavlaka. Eto, vi mi napišite ukoliko želite da vam ovako spremam, odnosno snimam neke zdravije obroke kada su u pitanju ovako večere ili brzi doručak, jer planiram eto da budem na dijeti neko vrijeme, pa ukoliko želite da mi se pridružite, ja ću podijeliti vrlo rado sa vama ovako neke recepte, nadam se da će vam biti korisni. Uzet ću najveći pleh koji imam iz rerne i ja ću sad ovako da sipam preko papira za pečenje ovu smesu. Malo ću još da razmažem, vi sad razmislite da li želite da vam testo bude blago deblje ili ovako tanje kao moje, zavisi od ukusa. I ja ću ga tek ovako malo sa kašikom rastanjiti, pa ćemo upotrebiti i jedan ceo paradajz. Ja već ovdje imam paradajz koji je poprilično omekšao, pa će to biti dovoljno da ga iskoristimo. Podijelit ću paradajz na polovine iz prostog razloga što će se on brže ispeći tako. Stavit ću ovako pored ove naše pice, odnosno našeg zdravog testa, pa odmeti u rernu koja je jako dobro zagrejena na 200 stepeni da se peče. Za to vrijeme pripremit ću nadev. Ovdje imam nešto šunke i prvo sam uzela nekih 80 grama, pa sam se kasnije predomislila i uzela 60 grama. Vi ćete uzeti koliko vi volite. Ja sam se sada potrudila da to bude što manje, a da se opet zasitim da ne budem gladna tokom noći. Kao što vidite, sekla sam ovako po sredini na 3 dela i sada po dužini ovako da dobijem neke tanke trakice. Naravno, ukoliko imate nešto domaće, bit će sigurno bolje, ali ja sam sada trenutno imala ovo, nekako mi je ova šunka lagana, tako da nju ću iskoristiti. Potom možete upotrebiti neku vrstu sira koji imate, ovo je trapist, isto ću upotrebiti malo, mislim da nisam izrendala ukupno ni nekih 30-40 grama, na ovu količinu bit će sasvim ok. Testo sam pekla tačno 15 minuta i kada se blago zapeklo, dakle nije gotovo, ali se zapeklo sasvim dovoljno, izvadit ćemo paradajz. Pošto je ovo zdrava pica, ja u ovom receptu neću koristiti kečap, ali pizza bez kečapa ne ide, tako da ćemo napraviti mi naš domaći paradajz pelat i ovo je stvarno fantastično i mogu svima da preporučim. Vrlo je brzo i dok se pravi testo napravi se i pelat. Još je sve poprilično vruće, pa pazite samo da se ne opečete, odstranite koru paradajzu pa ga možete dobro usitniti. Ukoliko želite ovu smesu od paradajza možete dodati malo maslinovog ulja, ali ja sam se sada trudila da to stvarno bude što zdravije. Opet napominjem da ja nisam neki nutricionista i ne znam da li je ovo jaka večera, s obzirom da sam ja ovo pravila za večeru, ali kako sam ja na početku moje dijete, mislim da je ovo ipak mnogo manji kalorijski unos nego što sam ja to inače radila. Stavit ćemo paradajz pelat odmah ovako direktno preko našeg zdravog testa. Ja ću to sad rasporediti sa viljuškom da ne prljam kašiku. Pa ću posuti sa malo suvog peršuna, sasvim malo, i preko ide red šunkarice ili već tog nekog suhomesnatog proizvoda koji ste vi namenili za ovu picu ili nešto drugo po vašem izboru.
Kasnije sam se setila da ja u frižideru imam ove rezane šampinjone, njih uvek kupim. Ovdje ima 100 grama, ali možete ga upotrebiti otprilike za 2-3 recepta, pogotovo ako pripremate nešto ovako, a baš nekako doprinesu lepom i ukusu i sočnosti. Oni jesu rezani, ali ja ću ih još dodatno usitniti ovako baš da bude što sitnije. Inače mnogo volim šampinjone. Možete koristiti ukoliko imate recimo i masline, zavisno šta više volite. Obožavam i crne masline, tako da i one su mi super ovako u pici. Preko salame ide malo šampinjona. Već jako lepo miriše. Lepo ću da rasporedim da imam svuda ravnomerno, pa onda da poređam preko i sir. Sada ne znam da li sam ja pogrešila što sam dodala sir, ali ovo je stvarno minimalna količina, a ja sam na početku moje dijete, tako da nadam se da je sve ok, da nisam preterala. Sipala sam još malo bosiljka preko, izgleda ovako. Potrebno je da vratite u rernu, da se još sad sve lepo zapeče, odnosno da kora završi sa pečenjem, a da se fil nadev lepo ispeče. Pa otprilike možda još nekih 7-8 minuta sam ja pekla, s tim što sam rernu malo smanjila, recimo na 180, a vi pratite jer nije svaka rerna ista. I zajedno ćemo sada da presečemo. Ja sam se jako iznenadila, testo je malko i poraslo i tako kad se zapeklo stvarno liči na picu i mogu vam reći da je jako ukusno. Ne znam da li je zbog toga što smo pravili domaći paradajz pelat, verujem da jeste, ali ja sam oduševljena i mogu vam reći da me čak stvarno lepo i zasitilo. Da sam jela nešto više, mislim da bi to bilo i preterano, tako da mi je ovo bilo sasvim ok. Lepo se seče, naravno mekana jer nema unutra brašna, ali stvarno super varijanta. Ja znam da se ova testa prave sa sitnim sirom. Ja ga trenutno nisam imala. Imala sam ovaj grčki jogurt i to je bila proba. Tako da je uspešan recept i mogu vam od srca preporučiti da ga isprobate. Što se samog ukusa tiče, ova pizza je toliko sočna, čak mnogo sočnija nego ona klasična pizza sa brašnom i ukus me jako iznenadio s obzirom da nisam dodavala mnogo začina, jako je ukusna. Verujte mi na reč, eto ako isprobate, nadam se da ćete biti jako zadovoljni sa ovom receptom. Posebno ako ste na dijeti, ako ne znate šta da spremite, evo super ideje. A vi mi pišite kako vam se ovaj recept dopao. Hvala vam mnogo što ste se družili sa mnom u još jednom novom videu i ljubim vas sve puno.